I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Danas ćemo igrati papir i o 2. Znači, ljudi, mi ćemo sada da uzmemo kola koja smo dobio i odmah idemo u prvi game. Baš je zanimljivo. Idemo. Ne. WTF, ovo je bilo zagrevanje, da. 100% je bilo zagrevanje. Ovo je. Ljudi, izađem. Idemo u drugi EA. To volim kad sam ovde. Idemo, posle sam siguran da smem da odem ovde i da se vratim i bit ću, sad sam 11. i sad sam četvrti, oh my god, treći sam, drugi, treći, zadnji. What the fuck, kako glupa igrica. I kako ovaj glup što igra ovu igricu. Znači, izgleda kola nisu baš nešto srećna. Uzet ćemo ovo, znači kocka je ovako. Najbolja. Tu za koje plave ili zelene boje, to je najjače. I... Ljudi, ako želite neki live, udarite like. I ako želite da live-ujem, na primjer, San Andreas ili Minecraft, obavezno napišite to dole u komentarima da li želite live. Ako želite isto da otvorim na Trovu kanal, isto napišite u komentarima i ostavite like. Oho, druže, ali si me jeo. I I'm rip. Šajim se, ono moje. Ljudi, prvo sam mesto. Jupi, drugo sam mesto. I prvo sam mesto, jupi, ponovo. Moram da se pripazim. Pripazim, ne, reklama, ljudi moji. Samo da stignem do polja, to mi reci pre. Ne, neka glupa reklama. Pa naravno da mi stižu neke glupe reklame. Please. Ne, neka. Ma daj. Joj. Ne. Je. Moje. Sad ćemo kupa. Mislim da je ovaj plavi treći, da. Ovaj treći što se sad kačem s njim. Burazeru, znam da me se plašiš jer sam opet ja kralj. I to. Uuu, albaku je. Burazeru, ako si tu da mi smetaš, uspeo si. Ne, da je brzo da ona vatra. Ište. Ljudi, sačekat ću vas u gijemu kad bude ono prikazano šta je. I evo ga, ljudi, znači dobili smo baš brzo brzinu i idemo, znači ovog plavog ćemo bukvalno celog da pojedemo i jesmo. Iskoristim dok mogu, jeee, pup. Znači ja, ko je najjači? Ja sam. Čudno. Ovaj crveni voli da igra. Ovaj crveni je treći. Au, druže moj. Što je?
To neko me jede negde, ne znam gde je. Evo gde je problem. Ti si čoveče, si lud. Šta je bilo vre? Ljudi, ako želite live, znači ponovo kažem, obavno udarite like, bacite subscribe, upalite zvonce i možda snimamo live. A ti... Ljudi, javljam se kad se završi i ova reklama. Ljudi, evo ga naš checkpoint, znači da vidimo malo i... malo bolje. Ostalo, to je samo neki bonus koji ne traje cijelo igre. Ovako bi baš bilo zanimljivo, mogu bi da vidim kome gde jed. Skonto sam foru da znam kome gde jed. Ouuu, druže, sine moj. Ali me ovaj ovde jeo i ovde me sad neko. Gde si ti pošao? Alo, si normal? Druže, alo? Životin jedna. Ne, žuti. Opet ova glupa reklama, javim se kad prođem. Ljudi, konačno brzina, znači konačno nešto korisno, idemo baš ono sve da pojedemo. GG ljudi, svi GG u chatu. Ti, ja, jel moguće ovo? Jel moguće ovo, ja ne mogu da... Gledalo, skoro mi, sve mi zeleno je na ekranu. Koliko mi je polje desno? Neko me negde jede. WTF, šta se ovo desilo? Sad ću vam odakle me ko... Znači, ljudi jeli su me sa svih strana. Ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam puno što ste ga gledali. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ne zaboravite, znači, javit ću vam u sljedećem videu kad će da bude taj live ili da li ću da otvorim platformu. Sve to na vama, ljudi moji. Tako da.